Jahao je Kamilu, plesao sa beduinima, učio ih Cecinim pesmama. To nam je povod da nam se ovoga jutra lider Jedinstvene Srbije i predsjednik Skupštine Jagodine uključi u program. Zibić, Zibić, opančići, kaišići, zibići, zibići, opančići, kaišići, šrbine geđo, papriko, frazi, luku, drugi se kuku, kupatno stočice, a ti u bure s pločice. Otkud sad da se kupaš? Pa i sad otkud da se kupiš? Ko da se ne daj Bože bez. Pa bi ti trebala da se uopšte ne kupam, jel? Pa to pitala sam otkud sad da se kupaš kad se 3 meseca nisi kupala. Pa jednog dana mora i da se kupove. Da mi ovaj sapun... Da mi ovaj sapun mirišljavi Iljan, pa mi natrljaju leđe. Natrljaju mi leđe. Pa zar i leđa pereš? Pa jedan put godišnje mogu i leđe, dok kad hoću se luksuzirat. Znam ja šta pitam, nisam luda. Nisam pametnija od pola sela, ali sam vala gvozdenu za tebe otac Pajsije. Koji Pajsije? Znaš ti koji, znaš? Nemam pojma. Evo me golica. Jagoda, bre. Ma ko te golica, bre, jesi mi neka mustra za golicanje. Vidi kakav si. Kakav si? Ko pritka za lozu. Ja ko pritka? Jagoda, pazi si te uvredljive reči što radiš. Jer ja kakav sam, ja mogu se ljutim i za čas mi padne mrak noći, pa idu darim. To bih volela da vidim to. Sad da vidiš. Nemoj da misliš jednog dana može to da se desi i da vidiš. Jao, to bi volela da vidi. Ne znam, samo to mi bi da si nam za tako pritko čove. A šta me ja? Ajde, budi! Ošuli me žena s vrlo vodu.